ništa, gledam televiziju, šta ti? Pa ništa, evo bila malo u prolazu pa da te vidim. Kak si? A evo, ide. Šta je da se ovaj navratila? Bila sam malo u prolazu pa da te vidim. Sid. Sid, evo. Alo! Turni vrata. Vrata turni. Alo! Nemam ti soka, pa evo malo vode napisi. Ne treba ništa, hvala ti. Šta ste išla trošiti? Pa nije puno, Ne treba, hvala. Nemam ti želje ništa za ponud nego ovo teke viski, a prvo moram zapivaj jedno, aj. Ajmo mi probat, pa ćeš ti onda sama pivat. Kakva sto predeca. Ajde, Ovo se ulivaj. diva gosto opusti. Mala sela ljubi da nije žaka. Ajde, živla. Živla, nemoj postoji neku opranje tek. Oče da se moje zlato ljubi, hoću da se Ti grasno, a? Dobro? Ova ti je super, stvarno. Sviđa mi se. Aj, skidaj to, molim te, aj, skidaj to ča, aj. Ovo mi je ta cvjetna kombinacija. Dobra je. Dobra je. Me sramot, molim te, skin to. Tada! Super! Odlično. Užas, katastrofa.